Na gazdinstvu Ninković rade tri generacije, a osim proizvodnje jagoda i malina bave se i stočarstvom za svoje potrebe. Domaćin Zoran je grad zamenio selom. Kaže da mu ono pruža dosta mogućnosti za ostvarenje njegovih životnih ciljeva. Bavim se proizvodnjom jagode u poslednjih 4-5 godina. Po profesiji sam inače veterinar, ali eto našao sam mogućnost u selu i u poljoprivredi da uzgojem jagoda zajedno sa svojom porodicom, obezbeđujem egzistenciju svojoj porodici i svojoj deci, obezbeđujem srećno i veselo detinjstvo. Rad na selu je težak posao i zahteva mnogo odricanja, ali uz dogovor i dobru organizaciju mnogo je lakše, poručuju Ninkovići. Na selu može da se opstane samo ako iza sebe imate dobru mašineriju što se tiče porodice, a isto tako i podrška lokalne samouprave kao što je naša u Šapcu. Novi tim Šabac sam izabrao iz prostog razloga što su to ljudi koji znaju da cene i poštuju prave vrednosti. A ja sam mislim da sam dokazao i pokazao današnjom posetom buduće gradonačelnice da je to. Novi tim za Šabac zalagaće se za stvaranje istih uslova za život na selu kao i u gradu, jer je cilj boriti se za prave vrednosti i poljoprivredu od koje može da se živi. Istakla je Jelena Milošević, kandidatkinja novog tima za gradonačelnicu Šapca. Porodica Ninković i njihove vrednosti jesu i vrednosti za koje se zalaže novi tim za Šabac kroz svoj program za poljoprivredu i ruralni razvoj. Mi ćemo ponuditi podsticajne mere kojima ćemo afirmisati mlade poljoprivrednike kako bismo osigurali njihov ostanak na selu. Pružit ćemo podsticajne mere i za razvoj udruživanja i podržavanje udruživanja poljoprivrednika, zatim pružiti snažnu podršku njima prilikom apliciranja za određene projekte Evropske unije. I novi tim za Šabac će se zalagati za stvaranje istih uslova za život na selu kao što to imaju i naši sugrađani u gradu. Novi tim za Šabac, osim podrške mladim poljoprivrednim proizvođačima, predlaže i druge brojne mere, među kojima je subvencionisanje kamata na poljoprivredne kredite, investicije u izgradnju ili opremanje objekata, subvencionisanje kupovine kvalitetne umatičene stoke, regresiranje veštačkog osemenjavanja i podsticaj za bušenje dubinskih bunara, kao i pomoć pri kontroli i sertifikaciji u organskoj proizvodnji.